Ćao, dobrodošli na PDP konferenciju 2020 u ovom online izdanju. Moje ime je Vladimir Kuzevski, dolazim iz 3Laterala, pored mene je moj kolega i supervizor Lazar Damjanov i danas ćemo vam pričati malo o našem, to jest o njegovom procesu u, kao karakter artiste, kako on radi, šta radi i u celom procesu koji je uključen iza svega toga. Zapravo, nas dvojica smo kolege i ti si takođe pozvan da pričaš o tome, da, i tako da, super, iako nije klasično izdanje PDP konferencije, super je što me baš kao ti, nije ovo intervju, ali ti me propitaš, zato što si u toj materiji, potrudit ćemo se da na najbolji i najelokventniji način približimo ono što mi radimo u 3Lateralu, iako to je baš onako abstraktno i često na pitanje kao šta ti radiš, kao krenem da objašnjavam i onako uvek se završi sa, kao pravim igrice, kao pravim igrice, crtaš tamo. Radim kao, radim tamo neke glave, nešto, pa, i to je to, ono kao, ajde. Pa dobro, ništa, eto sam ukratko i da kažem nešto o 3Lateralu, 3Lateral je kompanija koja proizvodi, to se bavi se tehnologijama za digitalizaciju ljudskog lica, to ono najkonkretnije, to jest o tome ćemo i pričati, pa inače onako dijapazon je, no, još ima još neke stvari šire radi, ali to je onako o čemu mi imamo šta da kažemo. Konkretno Lazar je na poziciji character blend shape artista i tu je kao team lead. Ja sam isto character blend shape artist i on je moj lead. Tako da ono... Hierarhija. Da, hierarhija, eto šta ćemo. Tako da pričat ćemo malo o celom tom procesu tog shapes modelinga, inače kako zvanično kao character blend shape modeling, ali nama je mnogo lakše shapes modeling i to je to. Ima milion titula, negde smo kao character artisti, da, to je baš onako teško da objasnimo ljudima, kao mi ne proizvodimo, mi ne kreiramo, mislim kreiramo, ali samo jedan deo proces, i to jedan deo procesa u našoj firmi. U našoj celom pipeline, kako se kaže. Koji je kao, eto, da kažeš, artistički, ima naravno tehničkih delova i neke artističke slobode u tom celom procesu. Ne znam, ajde još da krenemo možda od toga šta je, aj konkretno, šta je kao shapes modeling, nismo objasnili, da. Od čega sve krećemo, šta dobijamo kao inpute za rad i šta je naš ono kao output, da kažem tako, šta mi moramo da izbacimo i s kime šta uzimamo i šta na kraju šta je naš proizvod našeg rada, naše konkretno. Da, mislim, prvo da bih objasnio pojam blend shape artista, moramo prvo da objasnimo šta je blend shape zapravo. Blend shape je najprostiji morf u Maji, recimo da imate kocku i kupu, uradite blend shape između ta dva objekta i oni ako deli istu tu topologiju, odnosno mrežu od koje su sačinjeni, jedno će preći u drugo, najprostije rečeno, znači kao morf. Ono što mi radimo, što mi radimo u konkretno 3Lateralu, mi treba blend shape-ovima da pokrijemo sve facijalne ekspresije koje jedan lik, jedan karakter može da uradi. I to radimo po određenim nekim pravilima, imamo nešto što se zove definicija koja zapravo predstavlja skup svih izraza koje moramo da uradimo i postoje, naši rigovi su fax based, kasnije ćemo objasniti šta je fax, ali to je neka standardizacija ljudskih pokreta, gde se svaki pokret gleda na mehanički način, a sve emocije su izuzete i zapravo mi modelujemo mehaničke pokrete ljudskog lica od kojih pravimo određene emocije. Da, to je neka ono, koliko si nas kapirao, kao pokušaj naš, ono, nije kvantifikacije ljudske emocije, znaš, ono, da ti jednu emociju možeš da razložiš u ono kao... Da, najprostije činjenice, recimo kao što postoje prosti brojevi koji, evo sad je baš prosti brojevi, da, prostimo. Recimo, broj 7, tako ne može se podeliti, može samo sa samim sobom i sa 1, tako i faks izrazi ne mogu više da se razlože na prostije činioce,
tako da imamo, ne znam, neki od najprostijih fax izraza su ono, jaw open, to da, je da, da, samo da, mehanički da, otklon. Na mehaničko otvaranje vilice, da, treptaj oka, da, blinki. Da. To je najjednostavniji. Najbolji primer razlike između fax izraza i same emocije je lip corner pull, primer lip corner pull, da, pullera i smile. Lip corner pull je izraz koji vuče uglove usana ka gore. Da, ima tačno zigomatic major. Je mišić koji je zadužen za tu deformaciju i zapravo fax izraz je nešto ovako. A emocija zapravo uključuje i očne mišiće, te tako možete provaliti da li neko se iskreno smeje ili se ili neiskren. Iskren osmeh je uključuje i očne mišiće i često otkriva zube i to je već kombinacija. Da, ima svašta nešto za ono dublju analizu, ali naš posao je konkretno da sve to uzmemo i raščinimo na jednostavne ono delove, pomere i to je onako otprilike, rasklopimo, recimo dođe neki poznati glumac, rasklopimo sve njegove emocije i onda ih sklopimo, znači ono, izmodelujemo sve te izraze, sve te činioce i naš zadatak je da kad na kraju skombinujemo i taj lip corner pull i svašta nešto i te očne mišiće da rade, da to na kraju liči na njega i to je zapravo naš, naš output. Da, i naš ovaj. A da, na početku je bilo kao koji su naši inputi i naši inputi su zapravo skenirani izrazi, izrazi, opet ti izrazi se skeniraju po faksu, mi dobijamo i ti podaci često ne budu tačni i naš zadatak je da... I tačni i čisti, naš ono, zadatak je da ih ono, raščistimo i da ono, izvučemo ono, emociju iz toga. Pa da, na neki recimo, način. Kad smo radili Andy Serkisa, čovek nije mogao da uradi jedan izraz i upravo je to naš zadatak da kao jednostavno ne može, niko ne razmišlja da mora da uradi u jednom životu ovo nešto. To je jedan od naših izraza i on to nije mogao da uradi, tako da smo morali da pretpostavimo i da tražimo i reference. Često se traži reference na internetu ako neka poznatija ličnost, da to zapravo liči na njega, iako nije mogao da uradi konkretno taj izraz. Da, to je bilo zanimljivo, jedan search history, kad se na nekom projektu radila beba jedna, ako se nevaram. Pa ono to kao je baby smiling i sve to. To šta se kuca kod nas, baby smile, baby skull, babies. Baš, očekivali smo socijalnu službu da nam da, pokuca. Da zakuca, da vrata, ali ljudi šta radite. Pa dobro, ništa, sad tamo, što kaže, dobar šlagvort sa ovim Andy Serkisom za priču o nekim konkretnim projektima. Ti si mnogo više učestvovao nego ja, pošto duže si tu i sve to. Ali ne znam, ono, počeo bi možda, sorry, ajde, pre projekta, da priču o fakultetu i sve to, ono, kako tebe, šta je tebe dovelo do ovde, da. Pa da, zapravo ja sam studirao grafičko inženjerstvo i dizajn i na PDP konferenciju sam išao kao student i baš mi je bilo super kada je... Kada su te pozvali. Da, To je kada su nas pozvali. Da. I u suštini to je to, završio sam grid, u slobodno vreme sam, baš ono kad su bili najteži ispiti, sam najviše nešto crtkao, ceo život sam nešto crtkao i otvorio sam poziciju u 3Lateralu i od nisam znao, ja sam dobio posao u firmi, nisam znao kako se zove, mada to je... Da, to je sad onako, možda ne, zanimljiva anegdota za neko, možda drugo vreme, u suštini, eto to, da, to sam te da kažeš ono da... Eto, došao sa, tako biš, radovi, blog broj 5. Da, raširio sam radove i... Da, kao, za 3D modelara. Kao sad će doći art direktor, naš Sale, on je car, ulazi čovjek u 2 metra i tako kao gleda, kao, kako si ovo radio, u Zagrebu radio, šta se dešava? I ja sam se vratio kući, kao, znam da su kucali nešto 3Lateral, i između ostalog, ja volim da kažem da sam i zbog toga dobio posao, pošto sam zakačio glavom o dovratak. Izašao je naš gazda, šef, on ne voli ga tako zovemo, ali jednostavno čovjek koji je osnovao firmu, kako drugačije da i sišli smo dole, ja sam zakačio, baš sam onako zakačio glavom i mislim da mu je bilo žao i da kao... Pa da, ajde kao. Ajde, ajde. Dobro, na kraju se isplatilo, da tako kažem, onda kad si krenuo, dobio si onako šta zibraš da radiš, da učiš malo. Da, to je sad,
to je priča skroz, skroz drugo vreme. Da, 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 sad, sad tako nešto, ono, bukvalno nije, nije ovaj, praktično, mislim, bar ne, kod nas možda neka, neka druga firma nešto da ima, ali mislim da, da ono kod nas već baš onako kad dolaziš pa da, kao mislim, artista, ja onako, moraš imati neko znanje, šta zna. Ja sam mislim, zna, imaš, da. Ti si, tebi su recimo prepoznali fundamentalno znanje ono, umetnosti i videli su da imaš ono sluha za, za lice, pa, za sve ono i... u suštini svako, koliko god bio dobar artista ili generalista ili kod nas u, u firmi postoji baš onako širok spektar ljudi da, raznih ludaka, da, svi smo ludi. Svi, da, da, da. Ne znamo sami da se vratimo samo kući. Samo nam fane nam košulje, da, ovaj, one su iza leđa i to je to, da, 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 da. Ovaj, generalno ljudi, ljudi koji dolaze kod nas u, u firmu, niko od njih ne posjeduje, ovaj, ako se bavi već ljudskim likom, niko ne posjeduje tu, tu, ta percepcija se, ja mislim, razvija možda čak i godinu dana. Pa da. Ovaj, koliko god ti dobro radio u ZBrushu, teksturista bio ili šta god, modelar, ovaj, moraš da se navikneš na, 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 na ljudski lik i stvari o kojima mi pričamo, znaš i sam da, u firmi. Da, jeste, jeste, jeste. Ja dođem na posao, ono, recimo neki utorak, e, kao, na ovom, i sad ti, ti pojmovi kojima se mi... Ovaj, da, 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 ono, na, na buku, na ono buku. Ova leva nozdrva, nešto, svaki, da, da. Ide malo levo, trebalo bi ide desno. Mislim, to su jako, jako sitne stvari koje na kraju, kad da, se ovaj, nagomilaju, stvarno mogu da pokvare utisak. I to je onako jedna, jedna od stvari koja, koja je oko baš zeznuta sa, sa naš, na, našom profesijom, zato što je svako poznan da, da svako može da vidi tog lika kog, kog ti proizvedeš, da, da. Iako on nije, nema tu tvoju neku percepciju, zato što napredna percepcija tog nekog ljudskog lika je potrebna da, da to proizvedeš, ali ljudi gledaju ljude i stalno i, da, znači, i svako ako, ima ako svoju, nešto, da, svoju percepciju ako, ako nešto i uvijek zezno, možeš nešto da... Znaš, reći će kao, e, to nije, znaš, nešto je čudno, ne, neće, neće možda reći, e, to, to, to je, da. Da, ali reći će da nije mu nešto... A to, to je kao recimo, samo brzo ću, ona iz Star Wars Rogue One, tako onaj Moff Tarkin, kao ono, stvarno mislim da je jedan od najboljih ono digitalnih dvojnika, ali kada ga vidiš ono na setu sa pravim glumcem, bukvalno vidiš nešto nevalja, kao sad šta je sve tu, mislim, znam mi onako profesionalci, već možemo onako da, da ga, da ga ovaj, suzimo u to šta nevalja, ovaj, ali ono, običan čovjek, mislim, svi, svi imamo taj ono kao tu percepciju da možemo da provjerimo da nešto ne valja, da, da je digitalni. Pa da, ono, baš tako sad, spomenuo. Na, i naš posao je da sve to ono svedemo na minimum, da, da u najboljem slučaju čovjek može da kaže kao, e, okay. Možda ne, okej, okay, okej. Okay, ne, daš, kao, mora da bude odlično. Da, ne, teško sad ćemo i, mislim, stremimo ka tome, ali sad kad ćemo dostići, ja ne znam, iskreno. Pa ovaj, ali, baš to kad si spomenuo Star Wars, pošto eto, čak i Leia tad već bila, mislim, bila pokojina. E, da, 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 i oni nju su morali za... Da, ne, nju su morali da podmlade za film, da. Likove su morali da skalptuju i Harrison Ford je isto bio mlađi. Da, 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 da. I te skalptove koje smo dobili, zapravo mi nismo imali, ne možeš da skeniraš Harrison Forda pre 20 godina. I da, samo jedan kratak uvod za ovu priču. Naš jedan projekat je bio, radili smo karaktere glave za, za Star Wars Battlefront 2. Ovaj, jedna meni onako super igrica i ono, obzir da sam fan stare igre, ovaj, ovaj, meni onako, baš, baš mi je drago što smo učestvovali na tom projektu, tako da, ali Laki će malo više o tome da, da ispriča, pošto on bio upućen i ja samo nešto manje radio, mnogo manje radio na tom projektu nego na ostalim. Ovaj, da, konstantno kratim. Govorim, pa, znaš, pa, obavite, mislim da pričamo isto vreme, ovaj, da. Pošto imamo ograničeno vreme i samo da, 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 da što više kažemo, pritom da ne kažem nešto pogrešno. Ovaj, da, pošto smo spominjali smo, ja sam se setio Star Warsa zbog, zbog cele te priče o, o, o dobrim i lošim pod znacima navode, navodnika ovaj likovima. Mi smo za, za Star Wars dobili skalpto, neki, neki umetnik je skalptovao Harrisona Forda, sve, sve te glumce kakvi su bili pre 20. Da, kak, da, kako, tamo, kad ono, ti, kad vjerojatno bolje znaš, filmi, da, dao da, sam, da. Ono. I, ove, i sami ti skalptovi vidi, vidiš da nešto već nešto ima. I, i onda pa, smo, ja se sećam tog projekta kao, kao naše borbe da, da od nečega već što je u startu onako diskutabilnog kvaliteta, ne bih opet da, da ovaj,
nekog omalovažava nečeg da. Posao, ovaj, ali nam je to otežalo posao i pogotovo što smo morali sve te ekspresije da tražimo ono, da, eto iz, to, iz filma. Kao, da, da kao, referenca, nema, naviknuti onako malo na kao skenove, te glumci što odrade te izraze, naviku si na to i onda dobiješ kao, e, nemaš sken, nemaš ono u 3D prostoru referencu, nego dobi, evo ti slika, 2D prostor i prebacuj ga na, da, na 3D. Da, i čak i kad imaš sken, kad dobiješ input, mi skeniramo nekih 40 i nešto izraza. Da, pa dobro, zavisi. Zavisi od projekta. Da. Ali ovaj, često glumac uradi loše izraz neki kao što je taj smile, odnosno lip corner pull, često ljudi podignu usta da. Ili možda bradu, odnosno vilicu izbace napred, ima. Malo urade neki taj jopen da urade otklone na donje vilice. Ovaj, tako da naš posao je da sve to prepoznamo, da napravimo izraz onakav kakav bi trebalo da bude, da uklonimo te primjese ako je moguće da negde drugde ih ubacimo, da to se izgleda zatimnuto, da imamo, da ti na kraju dobiješ naš konačni proizvod, znači ne pričamo sad o našem outputu, nego o outputu naše firme. Ono što mi isporučujemo klijentima je rig sa kontrolama, tačno svaka kontrola bi trebala da radi jednu te istu stvar. Kroz milion karaktera, jedna kontrola kad ju upališ, znaš tačno šta ćeš dobiti. Da, da, da. Recimo kad pališ taj opet lip corner pull, da se oči ne pomeraju, to je onako baš veliki fail. Ovaj, i dobro, kad smo kod toga da se oči ne pomeraju, ovaj karakter, isto kao ona zanimljivost, karakter na kojem se radi, ono, eto opet za taj Star Wars, ona maz kanata, onako onaj mali naranđasti jedin, što ima ovako, ovaj, cvikira oko celnih očiju i šta si beš rekao, pingvin za Arkham, da, VR, Batman Arkham VR, da. Ovaj, i taj pingvin u tom univerzumu je, ovaj, zapravo, mislim, izgleda kao pingvin, bukvalno izvučen iz stripa, ali ima jako cool feature, on na levom oku, ili desnom, nebitno, na jednom oku ima umjesto onog njegovog monokla, ima zabudenu flašu. I kako sada da on ne bilo šta uradi. I to mi onako baš bilo zanimljivo raditi, zato što treba da zadržite neke njegove ekspresije, ali opet da taj strani objekat, ono, se čini da je povezan u njemu u lobanju. Da, za bodanje u lobanju i da možeš, ono, da kretnja lica mora, to je oni izrazi moraju da prate to. Do sutra možemo da pričamo o zahtjevima klijenata i stvari koje moramo da uradimo, ali opet, ja razumem, koliko god bile banalne stvari, nekad sebe uhvatim, radimo, ne znam, to što sam rekao, nozdravu jednu. Da, ima to. Da. Koliko hoćete. To je isto jedna zanimljiva stvar celog procesa. Ja, recimo, ja sam u početku baš imao velikih problema s time, mislim problema, to ono, kad sam kretao da radim taj shapes modeling, ono, bukvalno sam jedan moment, Laza mi je došao kuzom, otkom ću te tući, ono, prekini to da radiš, ali to je jedan od... Ne podržavamo nasilje. Da, ne podržavamo, ali drugarski onako bilo sve i kao, kako se zove, optimizacija celog procesa. Imaš ono, znači mi, evo, pogotovo sad na nekim novim projektima, ono, gde radimo sa gustom topologijom, gde imaš potencijala da radiš detalje do prekosutra, a ti imaš, ono, koliko imamo, zavisi sad od te definicije, ti moraš da sređuješ 200 izraza da ih praviš jednu celinu od toga. Da. I sad ako bi ti na jednom izrazu, ono, koristio, ne znam, pola dana, da mu, ono, sređuješ tu nozdrav i šta ja znam, naš, ovaj, i onda ja jedna od mene veće zanimljivosti ovog našeg posla je to što ta sama, ono, kao optimizacija, ovaj, šta je dovoljno dobro i do kojih detalja, ono, ići i kao ono, trudici se da ne izgubiš previše vremena, jer ipak sve, gde god da radiš, šta god, uvek ćeš imati neki rok i ono, mora tad biti gotovo i to je to. To je razlika, trudim se da imamo što manje pauze, znaš, a ti znaš, zato pokušavam da te, i onda da, i sad sam zaboravio šta sam teo da kažem, da, to je razlika između, recimo, nekog, mada, ja, niko od nas ne gleda junior, senior, to je da, nebitno, u našem timu pogotovo,
mogu da kažem manje iskusni i više iskusni ljudi da to bi bilo onako da, to bi bilo da, ovaj, da ti proceniš koji su ono najvažniji fičeri nekog neke osobe da to uradiš da svoje vreme zato što opet mi ne radimo jednog karaktera, bilo bi idealno da radimo jednog karaktera godinu dana da, i to da, bi izgledalo, i volao bi to jednom da uradimo, ali onda bi imali jedan projekat, to je to. Produkcija, timeline, sve mora se ispoštuje i tako da, koliko god bio i poznat glumac, ti za njega dobiš 2 nedelje zato što ovi moraju da rade svoj deo posla, ti nemaš vremena i moraš sam da proceniš šta je to najbitnije da se sačuva od tog nekog likenessa, od tog nekog... Da, čemu treba posvetiti više vremena, čemu da, možeš da. Ono malo manje. Malo da, da. Malo manje vremena. Nećemo da govorimo da sve radimo isto. Pa ne, mislim, u samom procesu, mislim, svi karakteri imaju ono neki očekivani kvalitet, nego u ovome... Naš, u nekom svom ličnom procesu naš, negde posvećiš malo više, negde malo manje, sad to možda ja tako radim samo, ne znam. Stvarno? Da. Kao, au. Dobro, šta smo dalje trebali da pričamo? Ne znam, dalje o nekim projektima još neki zanimljivi. Pa možemo pričati i o, recimo, Spider-Manu, to je onako... Da, viš, na kraj mozga mi stao. Da. Ostao, da, Spider-Man Insomniac, Spider-Man projekt, pre 2 godine izašao za PlayStation 4. Da, mi smo gradili pre 3 i počeli. Da, tako, dobro, uglavnom, to je bitno da znaju ljudi, mi projekte radimo, ako su veći tog tipa kao Spider-Man, da ima, ne znam, 30-ak, 40, sad lupa, možda je vratno. Može reći brdo karaktera. Brdo karaktera koji zahtevaju visok kvalitet. Ti projekti se rade bar minimum 2 godine. Ne, sad, mislim da sad imamo neki projekt gde smo tipa 3 godine, tako nešto. Da, nije da, bitno. Da. Tako da, jedan onako zanimljiv projekat sa zanimljivim karakterima. Sad ne znam, mi smo samo digitalne dvojnike radili, nema tu, nije bilo nekih... Bilo je karakterizacija. Mislim... Da, bilo je karakterizacija. Uglavnom, redom idemo konkretno za tu igricu i uglavnom tako ide, dobijemo prvo master karaktera, to uglavnom bude glavni karakter. Da, u većini slučajeva. Ja kad sam vidio Peter Parkera, kao stvarno, wow. Da, Peter Parker, još ti koji si fan stripova, mislim, manje više sad su svi kao Marvel, šta ćeš, popularizovano. Približeno je, kao svima. Svima, ranije to bilo kao, možda kažeš kao ko hipster, kao, ali ja sam pratio stripova kad nisu bili toliko cool. Baš tog Spider-Man, znači, Spider-Man, Batman, to su dva, lika koja su me, zbog njih sam ovako, zbog njihovo možda nosim sad zeleno. Da. Nema nikakve veze. Uglavnom, kad sam vidio Peter Parker i kad sam vidio projekat, to je, wow, baš je bilo... Našno ostvarenje, snaš što kažem. Da, što je na kraju se postavilo da je igra jedna od boljih igara koja je ikad izašla za PlayStation 4, možda čak po meni. Dobro, ja nisam skroz objektivno što se toga tiče, ali... Da, teško je. I jedna... Pa ne, teško je biti objektivan. Teško je, da. Uglavnom, tu smo radili smo prvo digital double, kad kažemo digital double, mislimo da, na dvojnik, skenirane bukvalno, da. Baš prave osobe, koje kasnije prolaze kroz proces karakterizacije. To bilo je slučajeva da mi radimo, ali uglavnom, ako je neki negativac, recimo bio je Elektro kao negativac u toj... I onaj Hammerhead. Da. I to je inače digitalni dvojnik ovog našeg glumca, Mira i Grbić. Grbić, da, nešto je luzbunjen normalno, čombeta je glumio tako nešto. Da, stvarno, ono digitalni dvojnik njegov i mislim, izmenili smo facu, nemaš ga ti ni skontati više toliko. Pa da, neki glumci prođu kroz drastičniju transformaciju i drastičniju karakterizaciju, neki
To sve zavisi od castinga. Ako, mislim da sam Peter Parker, on nije neku drastičnu promenu preživeo. Nije ono, koliko se ja sećam, nešto baš minimalno. Da, oni su tražili nekog, ono, ali sad izlazi remake, pa je doživeo, doživeo drastičnu promenu da su promenili glumca. Tako da, ali to sam mora neko da me gune, zato što ću stalno govorim. Da, ma... karakterizacija za te negativce, to onako bilo najzanimljivije, baš taj Elektro, on, pošto je onako malo, njegov kostim u stripu je baš onako ali, jako loš, ono zvezda kao Grom. Da, to je bilo baš ono, u igrici, kao da su mu ožiljci po listu, kao ta zvezda, kao da ga je... Da, i tačno su onako, pa smo mi dobijali i skice te kako to izgleda. Jesmo, dobiješ koncept, bila sad onako baš onako digresija za Red Dead Redemption, smo dobijali likove i kao, ovaj lik je razbojnik, ne znam, opis onako šta, mislim čak bio i datum rođenja, ne znam, onako, i ti na osnovu toga kao treba da modeliš izraze. Datum rođenja, a dobro, bitno je da imaš, možda nije sam datum, ali kao godine neke otprilike. Ma dobro, da, to je okej, samo pokušavam da onako približim ljudima kao šta sve dobijamo, kao inpute. I sad smo kod karakterizacije, mislim da je jedna od najzanimljivijih naših in-house karakterizacija, ono kao Andy Serkis kad je došao i kao njegov performans staviti na onog kao Alijena koji je Osiris Black. Ili samo Osiris ili Osiris Black, sa više ne mogu da se setim. Ne znam, da. Morat ćemo pitati Saleta, pošto on je baš modelovao Alijena. Ja sam radio izraze i za jednog i za drugog i to je onako bilo, da, isto kao imaš i performans na Andy Serkisu i to može se vidjeti na YouTube. Da, može i mimi. Da, to je. Pokušavam onako, pričam i kao stvari koje smijem da kažem, ovo je sigurno sve teritorije dok pričam o tome. I taj alien koji opet ima neke, njegova glava, mislim humanoidan je, ali svi ti neki njegovi feature-i na glavi, znaš, ako je on pitan Saletra, ko šta si planirao da mu ovde, to je neka krljuš, to je, ono, nije fleksibilno, jeste, i tako, i ono kao, pa kako će onda da kaže, ono, da, moraš imati obzir za anatomiju, ono, čega god radiš, Mislim, tu su po sredi bile i druge stvari, ne samo naš deo posla i tu smo nekoga zanima. Da, imamo animaciju, 4D, valjda. Prebacivanje animacije, svašta nešto, to se može svidi i mi smo, mislim, nismo najmanje pozvani da pričamo o tome, ali postoje ljudi koji u našoj firmi koji će dati bolji odgovor. Mi samo crtamo igrice. Da, mi samo tu neke glave, nešto i to je to. Dobro, šta je još dalje? Projekti koji sam još zaboravio, zanimljive. Pa možemo o Spider-Manu, baš rekao si za promjenu glave, to je onako zanimljivo sada. Sad to, eto, za tog novog Spider-Mana što menjaju glavu i on postavio se kao pitanje ko je u suštini kao tu, kako kažem, ono, kod tih karaktera za taj finalni performans, kao ono, ko je odgovoran. I kao da li je ono taj glumac po kome je rađena glava, pošto inače tu, da nisam rekao, jedan glumac je radio onaj kao motion capture, a drugi je bio kako se zove, skeniran i rađen. Možda to nije isto loše da kažemo. Onako, malo nije da zbrda za ovo pričamo, ali dosta stvari treba da pokrijemo i zato brzo pričamo i drže. Aj, malo smo, da. Glumac koji je glumio baš Peter Parkera, morali smo da uradimo i njegov rig, taj rig se uopšte ne vidi. Da, to je isto zanimljivo. Radimo paralelno dva riga, dva seta izraza koji moraju da imaju, i to je opet nešto... Identično. Da, identični range, znači ono kao, recimo, taj Peter Parker, taj glumac, mora na isti način, na istim intenzitetom da se nasmeje kao lik koji njega glumi, koji radi motion capture, koji zapravo, mi to kažemo, vozi taj rig. I morali smo da menjamo izraze, uglavnom se menjaju izrazi tog
karaktera iz igrice u odnosu na, da, da. Na mada ne mora to ništa da znači, uglavnom ta dva karaktera moraju se da se izjednače i tu je opet taj kao neki sculpting moment i ta neka percepcija koja se razvija opet kod nas koju kao gajimo. Koju gajimo, da. Pa jeste, ima toga, mislim, ja ono stvarno mogu kažem da sam ono, to što ti kažeš, otprilike godinu dana treba da se ono, znaš, ja kad sam došao sa modelovog kola, neke tamo mašine, ovo ono, i kao dolazim, je sad treba ono kao ljudsko lice, ja rekao, ma to dobro je, znaš, i onda tek kad kreneš da radiš ovo, iskapiraš koliko stvari, znaš, nemaš pojma, ali ono, koliko ono imaš da, pa, koliko ono ne znaš i koliko ono stvari ne vidiš. Ima dosta moment. Tih stvari, sam te prekinuo. Ne, nisam isto. Ima dosta tih stvari oko kao jeftinih trikova, nisu jeftini trikovi, ali pošto je sam blend shape linearan, zapravo svaki lik se sastoji iz vertexa, odnosno face-ova. Da, seta, vertex, poligona. Ima određenu topologiju. I svaki vertex se kreće linearno, znači ti kad uradiš taj otklon vilice, svaki vertex ide linearno i opet to je neko ograničenje. Mi smo zapravo ograničeni samom prirodom blend shape-a. Pa da, imaš tranziciju od A do B i to je to. Radimo sa latim u Maji, možemo u ZBrushu ako je pogotovo neki fiktivni karakteri, kada nemaš neke skenove, nekad mi je lakše da pogodim tu neku formu samog izraza, a kasnije radim na tranziciji da iz neutrala opet ta tranzicija... dualnost to kao shapes modelinga, da kažem, znaš, kao imaš ono, moraš ispoštovati tehničke stvari, a i opet artističke. Ono. Pa da, mi smo ograničeni, mi imamo ono constrainove neke tehničke, koji, eto, imamo sreće da imamo programming team koji nam te tehnički, tu granicu onako malo pomera, ali mi smo uglavnom u tom nekom igralištu i tu se igramo, oni nam ono kao... A da, to je naš bazen i mi tu plivamo. Ali to je onako jedna od stvari koju nismo dotakli, sam proces shapesa je jako bitno da se ispoštuju dve stvari, to su ono, rad, red i nisam. forma, sam konačni izraz i tranzicija. Tranzicija je zapravo, recimo, ako imaš taj opet smile, stalno spominjem smile zato što to je najlepša. Između ostalih. Da sama tranzicija, da dobijemo taj efekt kao da se ništa ne kreće linearno, nego da imamo, recimo, glavnu akciju, to je kretanje uglova usana ka gore, i sekundarnu akciju da sada zbog toga, recimo, ovi delovi malo se pokreću malo manjim intenzitetom i zategne brada i svi ti, to ono što sam rekao kao jeftini trikovi, ali to je nešto što na kraju, kad neko pogleda taj izraz kao wow, kao ovo je ono, ovo je super. Kad smo kod tih tranzicija, treba isto i da se ispoštuje ono kao tranzicija između izraza, generalno kombinuju sami izrazi jedni sa drugima. Postoji nešto što mi u shapesu zovemo lista primarnih izraza, to je opet taj smile i dvadesetak izraza koji su najbitniji za likeness. I koji su pokriveni čak i teksturama, animiranim mapama, koji radi texturing team i mi u dosluhu sa njima treba da proizvedemo, da budemo sigurni da su ti primary base izrazi super, onda se na njih dodaje, oni se međusobno kombinuju, dodaju se neki sa strane izrazi, da ne smaram s tim, zbog toga je bitno da sam taj osmeh bude ono, on point, da bude savršen, da bi onda kasnije tranzicije opet bile dobre. I to se opet sa nekim iskustvom... Ali da se vratim i na Peter Barger. da se vratim opet. Ne, nego to je onako interesantno, zato što smo, na to što studiju koji je radio tu igricu, možemo da pričamo o tome, to je dobro. Koji je radio na igrici, recastova je Peter Parkera. I sećam se tog procesa, kao nisu bili zadovoljni. Mislim da je generalni komentar bio da izgleda nekako
dal, tako nešto. Jel goofy bilo tako nešto? Goofy, da. To je onako sasvim legit, ono, kao, mislim, kao sad menjamo sve. Pa da. Mada, ja sam... kao, eto, goofy, kao, aj menji sve, ono, pako idemo, venjamo opet, ono, pa, sam zbog jednog komentara. Ljudima se izgleda baš i nije svidio taj paper. Meni je bolje, zato što onako više, ja razumem da, recimo, on mora da bude i geek, i da bude mišićav, i... Ono, da, i, sve, ono, sve stoje. Dva sveta je, ali ovaj... lik koji je sada zapravo Peter Parker, je, nakon ima oštrije crte lice, više mi je Peter Parker od ovoga, iskreno, ali najviše mi je kod ovog smetao taj njegov osmeh, on ima tako te neke ovde mase oko... Aha, da. Radio sam, to je onako interesantno, mislim, nije baš interesantno, radio sam, pošto postoje prosti blend shape-ovi i postoje sekvencijalni izrazi koji se stoje iz dva blend shape-a. Da, to sam skroz zaboravio. Ovaj Peter Parker stari je imao, baš zbog tog njegovog karakterističnog, tog njegovog smrka, kao on se uvijek nasmeje na jednu stranu. Radili smo sekvencijalni lateralni osmeh na jednu i na drugu stranu. Znači, osmeh lateralni, znači samo ovaj pomer je ovaj. Radili smo iz dva, znači onako imali smo među fazu gde opet da, znači, moraš da... Baš ti njegovi karakteristični uglovi usana su morali da se istaknu u samoj tranziciji do konačnog pa izraza. Pa da, nakon previše posla da bi lik koji, ok, u tom momentu on bio, ja mislim, ok izbor, ali tek kad vidiš ovog drugog, sad su nešto ljudi čak su pretili smrću kao da, ovim, kao dizajnerima i što, da, game developerima. Da, ali meni iskreno bolje, pa, još pogotovo što je remaster i da, bit će, igrice će biti show program, što kažu igrajte. tako, i sad ne znam, jesmo još nešto zaboravili da pokrijemo. Pa u suštini, oko projekata, ja možda recimo prvi deo Horizona, mada tu... A dobro, tu je eto najzanimljivije, ona beba bila, ali ne znam koliko... Da, Baby Skull i svašta nešto. Baby Skull i šta, da, ne znam koliko smo imali upliv u to. Dobro, imamo uvijek, mada sada to i nije zbog cijele ove situacije, jednom godišnje smo imali kao neki tech demo i to period kada onako otpadnemo od posla, ali cilj nam je da pokažemo nešto novo i sad prošle godine, odnosno ove godine nismo ništa, nismo stigli. Andy Serkis je bio jedan od... Da, jedan od takvih projekata. E, viš to je sad dobro si me podsjetio, da pričamo i o tome malo, pošto eto sad kako je krenuo priča sa ovim virusom i sve, mi smo svi prebacili na rad od kuće, svako svoje kući radi i to je to. I sad, da li je to nešto i kako uticalo na tvoj proces rada i samo Pa, da li se nešto pretrano? Mislim, nemo kažem da nije, jeste sigurno, ne znam ni ja sam da li je našao pozitivno ili u negativnom smislu, verovatno mešano i zbog toga nisam siguran, ali jedino što imam kao više vremena za neke, nemam taj posao. Pa uštediš ono odlazak i dolazak, bar sat vremena minimum. Da, sad ću vidjeti kada krenem, kad budu malo kraći dani, kako će to sve izgledati, ali imam više vremena za neke svoje lične projekte, i to je to. Pa to, ne, mislim ja i ja da se ubacim isto, ja mislim da ima ono što kaže svoje prednosti, ima na sve, kao i rad u kancelariji, kao i rad od kuće i sve ono. Pa uvijek je lakše. Vama u kancelariji, mislim, sa kolegama možeš uvijek ono mnogo lakše da se konsultuješ, da neke ideje, nešto razmontiraš i to i tako. Pa nama su super što su kolege drugari i između ostalog i to. Što su svi, zapravo baš onako smo onako u staklenom, onako u mjehuru. Da, u staklenom. Baš smo onako specifični i naš posao je specifičan i specifični ljudi dolaze i totalno... Da. Uglavnom se dobro i složen, onako, baš konkretni timovi i sve znamo, baš se nekako... Neku prirodno se to onako raščlani, da tako kažem, po timu i onda svi onako budu
prijateljski ono nastrojen. Čitava ta atmosfera kod nas na poslu je onako specifična i to je nešto što mi nedostaje. Sad kao moraš nekog da cimaš, kao nešto, recimo teksturisti, to je shapes i teksture su onako najartistički procesi da, inače, u našem pipeline-u. I oni rade zapravo bejkuju, odnosno, ajde da ne bejkuju, nego kreiraju te wrinkle mape, odnosno, ne mogu da kažem wrinkle mape. Samo ukratko, bukvalno to, texture artisti i shapes modelari su najodgovorniji za finalni izgled karaktera. Eto, recimo, da, i moraš stalno da budeš u... I neka, odgovornost je bukvalno 50-50, ja bih rekao. Znaš, i shapes modelari i texture artisti i uvek moramo s njima biti onako u bliskom kontaktu, što kažem. Pa da. I onda malo otežava celu komunikaciju i jako je teško izbeći taj automatizam kod nas na poslu, zato što radim jednog karaktera za drugim, znaš i sam. I onda neke stvari se baš onako po automatizmu, onako, ne kažem otaljaju, nego urade bez da ti nešto sad kao je, pa ovo nešto nešto ima. Baš je teško zadržati taj moment. Zapravo sad imamo jedan od načina provere je da uradimo likeness check. To je isto jedan zanimljiv deo procesa. Kad sve bude gotovo, teksture, kad se sve sklopi, kad se uradi se jedna onako kao animacija, prednja kamera i šta onda da poredi 12, se sa skeniranim, sa 12 skeniranih izraza. Mi imamo tri kao texture mape, četiri izraza, 12 anim color izraza, to su mahom ti primary base o kojima sam ja pričao, to su najkarakterističniji izrazi u smislu njihove važnosti i samih nabora koje prave na licu. I samim tim daju dodatno. I to su zapravo tih 12 izraza, na njima se naš rad overlapuje sa radom teksturista. Zato što jako je bitno da ako glumac nije dobro uradio osmeh, ti ćeš njega nešto promeniti, on će teksturista će uzeti podatke sa njegovog osmeha. Sa tog skeniranog lošeg, uslovno rečeno. Zapravo naš posao se na kraju spaja, tekstura zajedno radi sa blend shape-om, kad se pali blend shape, kad ti upališ na rigu smile, upalit će se ti nabori, i jako je bitno da jedno i drugo rade zajedno. Zato imamo taj likeness check, gde imamo s jedne strane scan, sa druge strane naš rig koji oponaša taj scan najbliže moguće, koliko god on bio prljav, recimo da ako je glumac uradio onda mu je osmeh, naš solve, tako se to zove, taj program koji sam pozicionira, sam pali kontrole na rigu, gledajući da što više približi tom skeniranom izrazu, koliko god bio, da kažeš, prljav, i to je zapravo neki ultimativni ček da li smo naš posao uradili kako treba ili nismo, to naš final. I dobro, ajde onda još sad evo za kraj da ostavimo neke tvoje lične projekte na kojima si radio, pošto ovde kao lateralno imaš, dobiješ šta radiš i na tome, i kao nije sad da ti doveš kao biro si, ne znam, da si biro Peter Parkera i šta ja znam, nego eto, dobili smo. Jako je teško zadržati taj žar, nije zapravo, svako od nas mislim da voli svoj posao. Pa da, voliš, ali i dalje, to na kraju dana što kažu, to imaš, to je posao. Da, 8 sati sediš za kompom i moj onako... my thing je zapravo kreiranje stilizovanih karaktera, jer sve ovo što radimo na poslu, zapravo radimo digital double karakter. Iako imam malo fiktivnih karaktera i tu sam se ja negde našao, i jako volim animirane sve filmove, tako da... Nemoj baš sve. I zapravo tu mogu da eksperimentišem sa svim mojim znanjem koje sam stekao ovde, i generalno ljudi koji se bave shapesom imaju neki background, ti si radio opet neko modelovanje pre ovoga. Da. I ja sam, kad sam došao u firmu, učio
bukvalno sam učio ZBrush na osnovu onoga što sam radio ranije, tako da sam stekao neku osnovu u modelovanju, zapravo radio sam onda dosta nekih svojih modela kao wow, mogu da uradim, ne znam, Jokera, mogu, da, wow, može, da, i to je kasnije preraslo, kako smo krenuli da upoznajemo sve procese u firmi, u našem pipeline-u, posle toga ide ta neka retopologija, teksture i suda sam onako pokupio znanja gde je dovoljno da ono kao proizvedem nekog karaktera i kao, e, sad ću da kao da ga pripremim za shapes, zato što mora da se prođe neka priprema, da. Iako nemamo skenove, opet moraš da uradiš da uradiš ispravnu topologiju, da bude da sve te deformacije na licu budu podržane i da izgledaju dobro. I to je to. Sad evo radim baš na jednom karakteru pantomimičar i nekako sam to zamislio da zapravo pošto se u našoj firmi razvija mnoštvo tako nekih tehnologija za transfer animacije, svašta nešto. Da, bukvalno. Ne možemo ni više da pohvatamo. Da. I zapravo to mi je kao dalo ideju da kao uradim pantomimičara i zapravo ti ne treba zvuk za taj neki performans i da ti sad kao testiraš njega. Da, možeš ga i animirati i sve ono sam i da praviš ono... Pa da, znaš, ono baš zato što je stilizovan karakter, jako je teško, o tome samo nisam samo kratko da se... Jako je teško kada nemaš sken, da ostaneš u karakteru. To je ona greška koju sam pričao. Znači, kad on uradi neku deformaciju, ti ako promeni lik, znači nisi dobro uradio. Zapravo samo jedno kratko, stilizovani karakteri samo pokazuju ono da mnogo više razumeš ono formu, ne, od naš, lako, mislim, lako, digitalne dvojnike, mislim, nije lako, ali da kažem, neki način imaš fotografiju kako nešto treba da izgleda i ti možeš bukvalno samo kao pa, uzem i prebacim, znaš, pa, a stilizovani karakter znači da ti moraš ono razumeti ono, ja formu da kažem i šta da je stilizacija zapravo isto, ne kažem da je komplikovanje, ali zapravo neko ko vidi stilizovanog karaktera, kao reći je kao pa da, ti si tu uradio, ali da, do tih oblika, svaki oblik, svaka linija i svakog ugla je promišljena i tako je sa izrazima. Ja se nadam, pošto sad... pripremam materijal za trebalo bi da u pozadini ide sad već animacija, da, animacija tog mog karaktera. I zapravo sam hteo da snimimo taj proces, snimili smo nešto juče, hteo sam da pokažem kako to se zapravo izgleda, zato što mislim, nisu uvoparno, ali teško je možda nekim ljudima za razumeti i nadam se da će im se svidjeti ono što sad trenutno... nadam se sad ide, ne znam da li. Da, pa sad ćemo vidjeti, pa tu će negdje sigurno, da ne bi onako, ko na onim korejskim televizijom, znaš, kao noć oška. Da. I ne znam, sad još eto, za kraj samo, pošto ono, nas prate, ono, ovu konferenciju većinski prate studenti dizajna i animacije i ne znam čega još sve zaboravio sam, da nije ni bitno, da li kao imaš neki savjet za pa nemoj, to je baš, mogu samo da kažem da... Mislim, iz svog nekog ličnog iskustva, ono kao... Šta ćeš se baviš, čime ćeš se baviš kad si imao 10 godina, znaš, niko nikad nije rekao bit ću blend shape artista, visual artista. Ja sam govorio, ja ću biti vozač autobusa, tako da eto ti, znaš, gde sam završio. Bukvalno... Malo je onako idilično reći, kao bavi se čime hoćeš, doći će nagrada kod nas, u Srbiji, to je često nemoguće, zato što jednostavno loš je i standard i sve, i ljudi jedva preživljavaju, ali eto, trudiš se da radiš neku svoju stvar, opet, ja kažem, nisam mogao da pretpostavim ću se ovim baviti, tako se pogodilo, ali opet radio sam nešto što volim, sad ispada kao da nisam voleo svoje studije, ne, nego ono, to mi je bila želja i skoro sam se, da kažeš, prešao to na nešto drugo, opet pa imam ne, ono, neku osnovu. Znaš, ako vidi, mislim, to sam teka isto ono kao, znaš, ok, evo recimo ja isto ono, volim 3D modelovanje, ali ono, bio sam poznao kao kola, kamioni, puške, ne znam, nije šta, ono, drveće, zgrade, šta već, i ono kao, vežbanje, 3D modelovanja, i onda dođeš kao, radiš glave. Da. Kao, pa dobro, nisam očekivao, ali na kraju se postavio kao baš ono da je došlo. Da, ni ne znaš da postoji. Nisam ni probavao, kao ono, kao, ma ne,
čak sam i mislio kao da ja ni, ne, nemam pojma to da radim, međutim, ono, kreneš polako i... Pa samo pičiš i... Samo pičiš, ono, i to je to. Tako da... Da. Ja za kraj treba, kao ono, ok guys, like, da. Share, subscribe. Da. ne, sa, hvala što ste slušali ovo naše čavrljanje. Da, mi smo, kažem, ne, dosta videli, smo bili poprilično, jel sad vamo gledamo ili... bili smo poprilično, mislim, nije nas nešto trema hvatala, ali nikad nismo, zapravo kad nas ljudi pitaju kao čime se to bavite, to treba da stane, sretneš nekog iz osnovne škole, kao, kao šta ima, kao, šta ima, sad će ti pričam, da, radimo. Sat vremena. Da, da, nikad nas niko nije pitao kao šta, da objasnimo to šta radimo, da, da, a da to traje sad vremena, tako da, da, da smo onako, ako je bilo malo zbrda zdola, ja mislim, izvinjamo, to će se izvinjamo, ali da, u montaži će sve to da sredi, da, tako da. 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 Tako da, ništa, i eto, hvala što ste gledali. Treba se rukom, kao, znaš, kao, onaj,